Danica, izgledate prelepo kao i uvek. Koliko je to za to zasluženo što imate mlađeg muža? Onda je energija. Ni malo. Zaslužen sam ja sama, što bi bio zaslužen mlađi muž. Zaslužen je moj posao, zaslužene su moj način, ja izvinjavam se, moj način razbijeva, to sam ja, moj način razmišljenja, a on je zaslužen što sam srećna, a sve drugo sam zaslužena ja sama. Ja da li ste ikada mislili, planirali da odustanete od vaše posle ili prosto to se nikad nije bila opcija? Ne, pa ja ne znam drugo ništa da radim. Doduše, znam, lažem, bila sam 2 godine u uredniku Officiela, i 2 godine Inspira i lifestyle magazina hotela Hyatt. Ispostavilo se da sam i to znala da uradim kako treba, ali ipak je moda nešto čime se ja bavim, nešto što ja volim i nešto što ja najbolje umem da radim. A da li ste možda primetili da postoji možda neka vaša naslednica? Ili se nije još... Kako da ne, pa postoji, pa nemojte tako. Ima toliko talentovanih, božanstvenih mladih dizajnera. Problem je samo u tome što nemaju priliku da dođu do izražaja i nekako, kad sam ja počinjala, bila su i neka druga vremena. Ne zaboravite da tada nije bilo svih ovih brendova koji su sada na tržištu. Da se ne lažemo, za uspeh u modi je potreban novac. Ti mladi, talentovani ljudi, ja mislim da je Srbija rasadnik talenata mladih. Ja sad da ne nabrajam 2, 3, 5, ima ih 15 sigurno. I ja se samo nadam da će im se stvoriti uslovi da može taj talenat da dođe do izražaja, ali nekako nisam ni optimista, jer generalno Srbija nema tekstilnu industriju. Mi nemamo tekstilnu industriju. Sve ovo što mi radimo, uključujući i mene, kada preskočim onaj period kad sam imala 40 radnika, sve je to nekako igranje modom. Mi imamo Fashion Week na kome prikazujemo butike, na kome prikazujemo, ne mislim samo mi u Beogradu, generalno na Balkanu, na kome se prikazuje u oktobru, mesecu i novembru, prikazuje se kolekcija za zimu kada u svetu već ide na rasprodaju i kada se u svetu u oktobru prikazuju kolekcije za sledeću godinu. Na naše modne revije ne dolaze ni kupci, ne dolaze ni modni kritičari, na naše modne revije dolaze pevačice, glumice, igračice. Na našim modnim revijama se snima prvi red. Vi nemate ni jednog stručnog kritičara koji će da posle, kao što posle Fashion Weekova u svetu, svake revije vi strepite od toga šta će kritika da kaže. To je sa jedne strane. S druge strane, jedna velika... Ja ne bih rekla neinformisano, svi ste vi jako dobro informisani, ali velika jedna nepravda sa vaše strane jeste što se stvari pogrešno serviraju. Mi imamo masu kreatora koji idu na nedelju mode ovde, na nedelju mode ovde, na visoku nedelju mode ovde. To ništa nije istina. To ništa nije istina. To su pridružene manifestacije. Niko nije u kalendaru. U kalendaru na Fashion Weekovima je jedino bila Dragana Ognjanović u Njujorku, i ja na nedelji visoke mode u Rimu. U kalendaru niko nije bio. Znači, ne smeju se predstavljati i zaglupljivati taj mladi narod i onda ti mladi dizajneri koji sve to znaju, onda padaju u depresiju. Jer pročitate, Marko Marković je osvojio New York, Mileva je osvojila Milano, Jovana je osvojila Pariz. I onda ti mladi ljudi znaju sve da je to laž, da je to sve imitacija života i vi onda njih u stvari obeshrabrujete, jer sami pomisle, pa šta ću ja ovde, pa ovo je smejurija. Ali morate da znate stvari da biste mogli da ih prezentujete na način kako treba da se prezentuju. Nedavno se nekako podržava ljubav, nedavno ste podržali Lazara Ristosvog i njegovu novu partnerku. Šta mislite o njima? Da li ste ih možda upoznali? To što ja mislim o njima, poznajem ih lično naravno, to je samo moje mišljenje i to nije za novine. A da li ste li možda neki savjet za njih? Ne, oni su suviše pametni da bi bilo ko davao savjet. Suviše pametni. A da li ste prijatno družili sa njima? Videli smo na društvenim mrežama da ostavljate jedni drugima komentare. Opet je i to, neka bude naša intima. A recite, Verice, koji je vas tokom vaše duge karijere neki medijski natpis najviše pogodio ili servirao? Ništa nije pogodilo, nikada. Zato što ima, lepo je, nažalost, pokojni Žarko Leušević rekao,
ne trudite se da prikažete, da se prikažete u najboljem svetlu, da se prikažete u stvari ono što jeste, jer će ljudi svakako misliti i konstruisati o vama ono što oni hoće da uradi. Tako da, suviše sam pametna da bi me to pogađalo.